Pozdrav, moje ime je Čutolog. Javim se kao uvijek iz kazina. Kad izađem i šta se desilo, pričam taj dan. Danas je bilo baš napeto. Manje više, dosta smo radili zato što je vikend i ostalo, ali nije taj deo toliko važan. Ono što me više tu nasekirala je jedna druga situacija, jedna. Pričao sam ranije onome tipu, onom matorom što se predstavlja kao da je neki doktor, a izgleda kao neki dripac ili neki krimos. U svakom slučaju, poenta cele stvari jeste da se taj čovjek ponaša kao da je njegov kazino, što me je strašno naljutilo. Šta se desilo? Znači, on ne voli da proverava se, da se njegovi žetoni proveravaju u smislu, ne znam, duplira, da 9, 10, 11, nebitno. I sad ide situacija, ja kao neko ko za sebe smatram na početku, hoću da proverim. Uzmem onako žeton, rastvorim, vratim nazad. I on to nešto ranije me smarao za to i on mene sada udari po ruci. On mene udari po ruci i ja poludim u toj situaciji. Onda sam video, prvo drži čašu na stolu, to je zabranjeno jer postoji mali stočić pored na koji možda stavi piće. Znači, on drži i ponaša se i kad sam rekao, kad me udario i rekao, on je kao, ne možeš da diraš moje žetone, zamisli tu situaciju. Ja poludeo, kažem, šta bre, ne mogu, mrš u pičku materinu. I na kraju krajeva nisam smeo to da izgovorim, zato što me ovi snimaju i sve, ali sam shvatio jednu stvar, da sam zvao inspektora, da sam zvonio sam, i tu sam se iznervirao strašno, zato što sam shvatio kada je inspektor došao i kada je pričao sa njim, shvatio sam da je sisa. Znači, ono, beda, pizda, ajde, najbolje tako rečeno, koji je trebao, u stvari, da me zaštiti i da od ove idiota, znači, da ga otera u pičku materiju, on ga još tetoši, kao, pa treba čovek da proveri ovo, ono, i šta ja znam, umesto da mu kaže, čoveče, si ti normalno, udario si ga po ruci, znači, to se ne toleriše napolje, odmah na vrata. Znači, ne, on ništa, on ćuti i kao, da proveri ovo, ono, kao on pokazuje, pa kao, evo, kao, sve u redu. Znači, ja poludeo, kažem, on je mene udario po ruci, zamisli ti kontakt, šta on ima mene da dodiruje uopšte, pa on sad ne udara po ruci. Znači, ja kontrolišem na tom glupavom stolu i on mene udari po ruci. I pokušao sam se razbesnuti, znači, nisam znao šta da uradim, da ga gađam žetonima, da ga zavalim preko onog stola ako bi ga dohvatio. Poludeo sam, znači, totalno me izbacio iz takta, jer jednostavno gledam, kažem, jebem ti posao, jebem ti sve, vole me uvo za sve, zavalit ću budalu, pa šta bude, nek bude, pa nek me otpuste, nije ni bitno, znači, idemo do kraja. Ne, alergičan sam na takve sileđije, tačno vidiš prototip sileđije, onako, on se tu nešto trti, on je najbitniji, on, njegov još govi tolerišu tamo, kao on troši neku lovu, vole me kurac i za tvoje pare i za tebe i mršu pizdu materinu. I onda razmišljam, kako je to moguće da ti tolerišeš dostojanstvo svoje, gubiš da bi se uljurizivo nekom dripcu koji je ono bagra najobičnija, koji kao ima neke pare i ko zna kako ih je dobio itd. itd. Mene ne zanima, znači, ista pravila ima da važi za tebe i za one druge i za sve. Znači, ne zanima me. Tako da i reći ću ovome, tamo kome budem se obraćao, reći ću da će biti odgovoran adekvatno u srazmeri prema onome što bude. Znači, ne da ću da mu gledam sve, nego ću da mu čitam ono i 20 i 19 i sve, neću da idem namjerno, ću da on onako idem sve po propisima, sve onako, pa nek se on ljuti, nek se buni, otvarat ću mu sve žetone, sve ću da mu otvaram, pa vidim da će da me udari po ruci, ako me bude udario, zviznut ću mu šamarčinu, ako bude mogao, imam dugačku ruku, uhvatit ću ga sigurno. Tako da idemo do kraja, nema šta. On će meni, brate, da udara po ruci, budala jedna. Još ovaj, umjesto da mu kaže napolje govno jedno, on ga još tetoši, kao on mora da proveri, kao mrš bre, mamu ti jebem bre, govno jedno. I ništa, na kraju je to tako ispalo. I ništa, vidjet ćemo kako će ispasti otprilike cela ta situacija vezano za to. Ali kažem, generalno nije mi se uopšte dopalo, zato što sam shvatio da uopšte nemam od njih, znači, koje treba biti potpora za mene, pustile su mene iz vodu. Pa dobro, pustite mene iz vodu, nema nikakvih problema. Odgovorit ćemo, pa neka pričaju posle svi šta se dešavalo tu. Baš me briga, znači, ne zanima me, više me uopšte ne interesuje to. Ja sam onda shvatio da uopšte sam ostao sam, da se ovaj ogradio kao sve je okej. Znači, to je apsolutno nedozvoljeno. Apsolutno nedozvoljeno u bilo kakvoj komunikaciji, mi smo u nekakvoj EU, ima neka pravila moraju da važe. Znači, ne sme da me pipne, ne sme krivo da me pogleda bre, a kamo je da me pipne. Možda priča šta hoće, baš me briga, to me ne zanima, sad će da vidi, znači, otvaram u karte sve. Znači, sve.
sve gledam, sve ono detaljno, smaram ga, znači sad ću stvarno, sad ću se da radim onako, sve onako školski po propisima, ništa neću, i to, i više od toga ću čak da radim, više, sve kontra. Pa da vidimo, neka bude, pa nek nešto, nek priča ono što hoće, baš briga, ali ako ovako bude nešto, ma, budem ja mater, te, i svim tim kretenima takvim, ću da ga zviznem, pa nek idu u pičku materin, bacit ću mu one čipove i sto i sve, sve ću da rasturim ono tamo, bole me kurac i za njih i za stolove njihove, jebe mi majku ja u pičku, oni meni, izvinite gospodine, mš mamu ti jebem govno jedno, umjesto da mi kažeš govno jedno nosi se napolje, on meni tu, mš mamu ti jebem, eto toliko o tome, u svakom slučaju vidjet ćemo šta će da bude u nastavku, eto toliko za sada.